kod kuće, da te ja ne bi usrao. Ja ću tebe, pišat ću po tebi ovdje za sobom. Sad ću da pišam po tebi. Ma, važi. Kako da znam, to teranje u pičku materinu mene, koji te nisam opsao, nisam ti reći, rekao, ja sam, rekla sam, čekaj, mi ću samo da kažem. Mami i tati, da ne bi pišao po tebi za stolom i dok god sam ovdje da ne doživiš teror od mene, psihički. A možeš da doživiš, veruj mi, pitaj Miću, takve kao ti će istrčati, plakati po ovdje, po imanju, plakat ćeš. Nemam ništa sa tobom. Plakat ćeš, posljednji put da me teraš u pičku materinu, ako ste me zvali, dajte mi reč. Kad uđeš u svađu sa mnom i u raspravu, apsolutno možeš sva šta mi kažeš ako te uvredi. Niti sam te uvredio, niti bilo šta. Zvali ste me tamo i onda mi ne dajte reč. Tvoja sranja peri sama ovdje. To što te mi izvalimo, što sama praviš sranja, moje da te pitam i moje da te komentariš. A ne da mi kažeš da teram u pičku materinu. Slušaj ša, ti si mi zvao za mamo. Gle, posljednji put. Mami i tati da ne bi plakala ovdje svaki dan. Zvao me tamo i ne da mi reč. Ču jako bezrazno, sa mnom pričaš. Ma, on se ubacio. Stani pol, ne, ti si još se sa njom pričaš sa njom. Stani, nemoj toliko se ponašaš. Ako hoćeš da naučiš, nema sluša. Ti način nemaš, izgleda ti se na mnom radiš. Što kada radiš, oni ti? Što hoćeš, pomogne ti ideš u konte. Šta kada radiš, praviš greške i onda pusti. Ništa nisam uradila. Alo, ne možeš tako se braniti. Tako se ušte ne brani. Čekaj, šta ješ u ti domaću, znači čega? Nemaš to pravo da radiš. Nemaš pravo to da radiš. Uđeš i kažeš, okej, daš mi reći kad oni završi. Ma ne, oni su me pozvali, onda ništa... Onda ide kaj, izvinite, ne možeš reći prijatelj, izaš. Moraš da budeš dama, ne možeš tako. Ne možeš sve od jedna crkog bude prije tri dana. Pođeš na učinu i tamo to raci. A dobro, ali ako su me pozvali, nek mi daju da kažem, a ne da me tu ponižavaju. Dobro, od tebe i ove, gledaj, ovdje borba za riječ, ovdje se moraš boriti sam za riječ, to ne znači. O, neko nije rekao, to je ti jasno.